I gde ste bre ljudi? Dobro došli u novi vlog u kome ćemo nešto pričati. Kao što znate, dobio sam mikrofon, ove slušalice vidite. Tu je pitanje jedno, znači, što samo snimam GTA i Minecraft? A to je istina da snimam. Ali ova igrica, to je Scar, mnogo je kvalitetna igrica i evo da vam pokažem, da otvorimo, vidite CD, znači kvalitetna igrica, Big Race User. Ta igrica je mnogo dobra, znači pinball, evo da vidite. Kao ova igrica, znači kola su u pitanju, onda da vam pokažem opet ovaj CD, vidite, onda da vam pokažem ponovo ovaj disk, vidite. Znači pričat ćemo sad o ovim igricama, Scar, to sam dobio 7. decembra 2013. u Mercatoru. Ovo je mnogo, ali našao sam tu igricu i rešio sam da je snimam, ali ovo je samo vlog koje ću igre da snimam. Big Race User. Dobio sam je 5. oktobra 2014. godine. Igrica je mnogo kvalitetna i mnogo dobra. Vredi mnogo dinara. A ljudi, šta da vam kažem, ta igrica je najbolja i najjača. I fliper. Ljudi, to je to. Hvala što ste gledali još jedan klip na mom kanalu. Hvala na gledanju ovog vloga, prvog na moj kanal. Ćao.